Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moje, lično ja poznajem dosta mnogo ljudi koje ne podnose pšenicu, neka vrsta alergije na pšenično brašno. Zato vam danas predlažem da ispečemo hljeb od pirinča. I odmah obratite vašu pažnju, nije od pirinčanog brašna, nego baš od pirinča. Interesantno, jel da? Prvi korak je da potopimo 2 šolje pirinča u vodu i da držimo tako najmanje 2 sata, možemo čak i 3. Oprani i odceđeni pirinač mi ćemo da stavimo u blender. U pirinač dodajem čašu vode, dodajem punu čajnu kašiku, može čak i sa vrhom soli, dodajem 2 supine kašike brown šećera, možete dodati 2 kašike javorovog sirupa i 3 supine kašike ulja. Na kraju dodajem celu kesicu 7 grama suvog kvasca. I sve lijepo da umutimo na jedno 3-4 minuta. Kalup za pečenje hljeba obavezno ćemo podmazati sa uljem, malko, sasvim malko. I obavezno da prođemo po zidovima, da ne bi nama zidovi sprečavali dizanje testa. Sad ću ja da uključim rernu, ali samo na 50 stepeni, samo za podizanje testa. Sipat ćemo testo u pripremljeni kalup. Sad ću ja da pokrijem testo i stavim ga u rernu na jedno 30 do 40 minuta. Ili pazite, testo mora da se udvostruči u obimu. Pazite, samo 50 stepeni. Prošlo je vrijeme, sad će da zvoni tajmer, ali ja hoću da vam pokažem kako treba da se udvostruči testo. I odmah ću da uključim rernu na 175-180 stepeni. A sad pogledajte kako se udvostručilo testo. I evo kako je naše testo sad i kako se ono podiglo. Jedan komentar sa moje strane. Ako budete primijetili da se testo diže sporo, prva opcija je da date malo više vremena. Druga opcija je da stavite na 1-2 grama kvasca više i onda će brže da se podigne testo. Rerna se ugrejila i vrijeme je da stavimo naš hlebić od pirinča u rernu da se peče, ali pred pečenje obavezno da naprskamo sa vodom. Stavljamo u rernu i prvih 15 minuta ne otvaramo rernu, ali testo treba da se peče jedno 30, 35, 40 minuta. Sami i bez mene znate zlatno pravilo kulinarstva da šta god da vi pečete u toku prvih 15 minuta ne smije da se otvara rerna. Ali hljeb od pirinča zahtjeva da poslije prvih 15 minuta koje mi ne smijemo da otvaramo, na svakih 7 do 10 minuta mi otvorimo rernu i još da poprskamo po koji put. Važi? Prošlo je prvih 15 minuta i sad ću ja da prskam opet sa vodom. A vi, dok ja prskam sa vodom, vi pogledajte kako se formirala korica i kako se ona malo slegla unutar. Normalno, tako treba da bude. Zvonio je tajmer. Hlebić od pirinča se peko 35-38 minuta. Vadim ga. Interesantno, pirinač je bijeli, a porumenio, zato što smo ga ispekli. Dali smo pirinčanom hlebu malko da odstoji u kalupu i sad ćemo da probamo, da ga izvadimo iz kalupa. Pogledajte kako se lijepo odvaja od zidova kalupa. Sad ćemo da vadimo. Tako.
ovako. Vidite kako se lijepo ispeklo. I ovako da stavimo na. I vidite kako lijepo se je porumljenilo. Baš mi se sviđa. Dali smo neko vrijeme hlebiću od pirinča da se prohladi i sad ćemo da probamo. Oj, jedva čekam. I evo ovako će da izgleda naš hlebić. Volim i ja krajkica, sad ću da probam. Jako lijepo. I kot je došao. Hoćeš ti da probaš? Narode, meni se jako dopada. Stvarno imaš osjećaj hleba. I ja ne znam koji će da pogodi od čega je ovaj hljeb bio napravljen. Ali stvarno je ukusno. Probajte. Probajte obavezno kod sebe kuće tako da napravite. Baš hljeb. Ali od pirinča. A još interesantna stvar u vezi ovog hlebića od pirinča. Mi možemo to da pojedemo dok je svježe. A kad bude obajateo, nemojte da bacate ni slučajno. Znate kako možete da napravite u tosteru kružiće i da poslužite kao finger food sa nekim punim, bit će predivno. Biće predivno, garantujem. Ajde narode, probajte, stavite mi lajkove i šaljite komentare. Vidimo se